istina kad dvojice stoje u čamcu, jedan je u vodi. Pa da, uvek bude. Bože zdravlje, svega će biti, nas neće biti. Ou, ne može ga naći. Verovatno mačak ga... A da vidim, nije... kako, da vidim kako mačak izgleda. A, evo ga, rode moj. Ou, bacio sam ga. Malo je lakši. Ko to pravi danas? Pa to mi kovači, tako. Privitivci, sve to ima, rode moj. Ćemo pola, pola. Pala, pala, ajde, bože! Mi se desilo nekad da nisi mogao da izvučeš? Šta? Ovo dole. Pa kako neko odno. Ne, ako je bilo puno jako. O, bilo je svega, rode moj. A vatalo se nekad, 50-60 kila samo, evo sad. Sad ne može senker izvući. Ha? Ne mogu da ga nađem, da ga kanap, daleko je onama još. Ovo nek snimi, da idem po stranici. Sti balerina neka je. Nemoj se bat, 54 godine imam, rademo i ne plašim se, nek popim litru rakije još, ne bojim se. Aha! Ovo snim sanki repunju sad, nema, rademo. Sudi me. Šta je repunja, som? Ma da, neki som. Kako drugu vrstu ribe zovete? Zavisi. Repunja, brka. Smuđa zovemo zuba. Zuba? Kečigu kljuna. I tako, a sama brka i tako. Ovo je obične šarane i... Šaran, sve šaran, tamo, što puštamo ribu i tako, mi ribari. Ali, najcenje nije, smuć trenutno. Evo, to su... Da ga vidim. Vaki rode moje, vidi kakvi primjerci, pravi. Ima uvek, to mi ljudi vidi ovo. Pravi smuć, nema tu laži, nema prevare. A je lumeš da šacuješ? Pa vidi ovako. 2700 do 2800 na kantar ako nije tvoje. E tu je. U 10 deka. Ma slušaj mene, dobro biti neće. Milion kila preko mojih ruku je prošlo. Ribe. Smuđeva. A ribe. Vagona. Neću da ti pričam ništa. Ceo život, moje detinjstvo, život, riba. I samo riba, ljudi i priroda. A koliko milion ima nula, toliko ja smuđeva nisam upecao. Rode moj, ne mogu ti pričati. Šta je život, šta je osjetiti ribu? Ribu treba osjetiti i znati. Ćemo i drugi gledati. A još jedan. Bože zdravio, pa da će biti nešto. Pa ti si pravi čovjek. Prvi senker i prva riba. Nemoj da dolazim svaki dan. Da dolazim svaki dan. To rode moj, to živ bio i zdrav. I svatove mi napravili, ne meni, nekom drugom i družim se. Biće ribe, biće života dok i ljudi, biće svega rode moj. Svirci, ja ne... svirci kažu dok je ljudi, biće i para. I para, da šta rode, nema to nikog. Šta mi imamo, to nema nikog. Kažu ribari dok je šarana, ješćemo ribu. Da šta, ba ne ribu, ješćemo mjesa. A kako Dunav dere obalo ovdje, koliko? Pojoj, rode moj, ovdje za 11 godina kako sam ja pokidao. Ej, jebo me, mačak i kanap. Imaš rezervni? Napravim ja to, dok se rekao britu. Kad je Dunav preko 220, ovaj Dunavac je živ i protiče voda kroz njega. Protiče. Ispod 220 ima kamen i stane voda. Kao barska voda i tu ljudi dolaze na pecanje i tamo. Stari vuk koji poznaje šta je drvo i koji kad namesti to mora da samo pucka i da bude svuda okolo plamen i to ne može niko, samo majstor koji radi s drvetom. A na čemu kuvate, koje drvo? Topola, vrba, ima mala tu jasena prozuklog. Topola i vrba, mekano drvo, riba vole veselu vatru i
kad krene, ima da... A vidi, ovaj meur. Taj kad meur pukne, onda zamuti čorbu. I, znaš, bude gušća čorba. Jel jede neko to? Pa kako, jedemo ko pirani. Jedemo i ne žvaćemo. Gutamo kao pirani. To je delikates, kažu. Prava stvar. Ne može, to je alaska čorba. Prava alaska čorba, rode moj. Šta imaš ovdje? Ima šaran, ima som, ima mrena i deveriga. Ikru od mrene nemaš? Pa kako, da bi ikru od mrene, treba li to da zagušimo ovaj moj, ovu moju lepotu, ovdje pravu? Treba li to da moramo se gurati? Ko će nared da dođe? Bi tako bilo. Pa to bolje da smo onda ricinusa koristili nego ikre od mrene. To je dobra potencija za zadnicu i tako. Da, ja... Od kada si došao na Dunav? Pa došao sam 96. godine ovdje na Dunav. Koje to doba godine bilo? Pa bilo je proleće, početak godine. Ribarenje i tako. A otkud ribariš? Pa ribarim iz kolevke kao ribar. A iz kolevke sad? A nemoj mi to pričat. Iz kolevke, malte nekako znam o sebe. Život me tako natjerao. Od prvu sebi obuću kožnu. 13 godina kad sam imao, kupio sam, rode moj. 22. maja, to je Nikola, letnji svetac u Sivcu. I tako sam ja ulovio nekog šarana, tako 4-5 kila. Kao dete. Pomogli su mi neki Peja Ruca iz Sivca. Sa ja znam, bio stari možda 16-17 godina. Tog šarana, isko šarana, tu sam ja poklopio u mrestu. Davan sam htio da pitam na šta je išlo. Na mrestu, slušaj, na uvek je košarom, da, poklopio i taj Peja Ruca, bikinski moj, dobri Peja, znaš. I on to dođe, tu, znaš, on opet uvek bio, aj, koji danas je, još danas je živ. Dobar je, mislim, dobar sam s tim, jedan čovek. Korektan i tačan, mislim. I on pomogu, kao Tarzan fizički, znaš, slabiji on, je, možeš ti 6-7 kilo šarana izvoditi, je, pa ne može to, to šate od rukice, slabe prsti. I ovaj dođe, ja će to, znaš, uzeš košar i to ono iznese. I to ja prodam i kupim sam, eto mi. Kako se koja vrsta ribe hvata? Vidi, ja, znači, moje iskustvo, svašta sam radio u životu. Ribu sam vato, šarana, kad ubatiš za oči, to je najlakše loviti. Kad ga rukom loviš. Ali istina, kad mu staviš peškir preko očiju, da je miran? Ne, bracika moj, svaka štuka šaran. Jedino je som je najživlja riba, najosjetljivija riba. Rukom ideš pored njega, samo onako na blizu, on osjeti. Znaš, verovatno vibracije i nešto ima som u sebi. Da, kaže som, ali zato gura. On krenuo u jednom pravcu, on sam tamo, kaže, guraš ko som. Nije to poslovica, džabe, gura ko som, samo naprijed. On krenuo, on u zid. I ti normalno, za kragnu, šepaš ga oko ti ruka, 4-5 kilo možda za kragnu. Zna, razumeš, rade moj. A kažu za donju vilicu da je dobro da ga uhvati. Rade moj, viš ove ruke, ove. Neću da pretjeram, bar vagon i po soma je uhvatilo. A ni jedan, ja somu u 10 kilo nisam ruku sigurno usta stavio. Mora biti preko 10 kilo. Mnogi me znaju po Vojvodini. Neću da pričam šta ja znam, znaju me ljudi. Kako te zovu, drugari? Bakun. Bakun, ako ne zna to, taj nije... Ti si, Bakun, prijatelju, kaže da si najjužniji od svih apatinskih ribara. Da. Zadnji sam od ribara, od Apatina. Posljednji ribar, kad kreneš od mađarske granice do... Ja sam... na granici od apatinskog terena. Koji je ovo kilometar Dunava? 61. kilometar, a teren je do 1365. kilometra. A ovo je 1361. kilometar. 40 tvoja? Da. 5 kilometra. 5. Šta mi riješa ovdje, Bakun? Ovo je jedan fašir riba koji smo pripremili. Fašir tu za našu zakusku. Ima sa grepe malo riba bez... Kosti izvađena, oguljena riba, bez kože. Pravo, delikates radimo. To je delikates. To... Čiji je to recept? Moj recept. Moj životni recept. Ja radim usluge, moja deca. Ja sam, žena mi davno umrla, pre 17 godina, 20. Ajde, čujem taj životni recept. Kako se pravi ovo? Ovo, pa ne može, borba za opstanak. Znaš kako je, dobijavanje. Šta treba za ovo? Samo jaka volja, iskustvo. A ne možeš ti pokvariti meso. Jedino možeš da ga uništiš. Normalno, staviš začine, probaš, naš, školuješ se.
Sve to ima svoje. Ma jedu i plaču. Ovo kad, ništa da ti pričam, rade moj. Pa ja sam naranio po sveta. Ovde spraćaju kod mene na Dunav i Kurta i Murta i turisti i Švabe i Engle. I ovakve suzerone. Ma ja, jedu i plaču. Ma ne, što, ma ne mogu daju ti sve život. Ma znaš to je čovek. Moj život je voda, riba. Koji ti je najdraži poklon što si dobio? Pa najdraži mi je poklon što mi ljudi priznaju cene. To ti mi je poklon. Jebote sve. Ja skrepat sutra. A ostaće moje ime, moje deci. Ime moje. I ljudi me poštuju. To mi je najveći poklon. Ja volim kad više crtak, on počne ako fuši da šamara, on nade životinja. Unutri, dole, šamarati? Da, da šamara, to mina. Ja ga osjetiš pod gradima? Ne, možda ima, naš smuđ bude u prednjoj kapiji. Znaš, ovam napred bude smuđ. Ako bude, bude smuđ. A ti što nema ništa. Ne. Znači, ovde su nam mokre gaće. Oj, da. Za večeru, ko zna šta će. Ajmo, poždaju. Ne, znaš, tu treba senker. Ako odradim... Nejako. Ribu njom mora biti prava. Ne sve biti ispod 7-8 kila. Krupno oko, veliko oko i pravi senker. Znaš, ako je riba u njemu, onda mora biti prava, rode moj. Pravo oko, prava riba. Jel oko ribu vati? Ne bi se zvalo... Ne bi se zvalo oko. Oko, riba. Tu kad odemo tamo iz principu jednu suštinu, to mnogi ribari ne znaju. E, zašto se zove oko? Znači, kaže oko ribu vata. Ona oko, naš ono promer oka. Udari oko, vraća se unazad. Oko ribu vata, rode moj oko. Kako ideš kocka. Ako udari oko, ne. Neš uvatiti. Jedino može biti veće od oka, onda je vata. Slušaj mene. Sve tvoj prič. Sve ćeš mi, rode moj, tajne odati. A to, vidi, ja nisam vojvoda. Ne da se palim nešto, a da ti to ispričam. Evo, laki to mi ni verovo. Šta vata ribu? Oko ribu vata. A kad ti same, čutiš ili pričaš? Čutim, Boriš. A šta čutiš? O čemu čutiš? Na koga da žalim? Besan sam na sebe što nemam, ba moram da radim. I tako. Šta će, život je čudo. Ovde je Dunav u kontri, Bola. U kontri. Viš, on teče na zapad. Gledaj se zapad. Zapad je ovamo. Jer sve vode teku sa zapada ga istoku. On teče na zapad, sa istoka. Vidi, on teče kontra. On teče ovde. Na istak. Pa da, rodi. U kontri. Ti mene vidiš. Jedan dečkić od 18 godina ne može sa mnom da stane u čamac da se kreće kao ja. Jedan ribar, ne plašim se jednog, 54 godina imam, da ide kao ja po čamcu. Ja sam kao pau, osetim, znam. Ja kad idem po čamcu, ne smem talas da bude ovako, mora biti mirno. To mi ne veruješ. Kao mačka? Da. Pao, pao, krode moj, pa slučaj. A čuje riba? Šta? Riba? Pa riba ti je, rode moj, jedna najosetljivija, kako da ti kažem, nije ništa riba ko riba. Životinjica, ne da čuje, ima osjećaj, osjeti koji mi, osjeti svaki udar. Pa znaš šta je udar? To je potres, zemljotres ribi. Druže, riba, to stolobik, Bori očarana. Djoko, odi vam, odi. Ovo je Djoka? Odi, da. Ajde, hop, ajde, dođe vam, ajde, pričamo s tobom. Odi. Djole, ne diraj mikrofon, Djole, to mi je hleb, mani se. On je legenda, kjera, neće. Pa daj mi sad slaninu meso pa ću neći pojesti. A ne veriš? A ovo će mikrofon. A ovo mi nade, osjeti. Ne može tu ni slip kjera. Šta misli da ne zna? Pa s njima priču. Šta on sad misli? On zna da je to nešto. A ti ne veriš. Ti ne možda shvatiš. A vidi kako on gleda. A uporno gleda. A ti vidiš? Đole. Đoko. Žahar. Nemam pitanja, Đole, nemoj da bežiš. Ha? Šta misli, znaju li?
Kako ne znati, pa gledaju, gledaju pet kazanje. Ej, ali vidio. Ja gledaju pet kazanje. Ej, ali vidio ovo. Pa kako, ne. Kaže, ne, šta ima nešto u priroda i čudo. Šta ti govorim? Instinkt, vidi. Sve, ona došla i ovo mikrofon. Kaže, kako Đoka? Da li smo mi rekli? Ajde, se miriši. Ne može, to je priroda čudo. Ajde, kad si nas ovako dočekao da mi ispričaš sad, šta koristiš, koji alat imaš? Pa imam evo. Imam tu par posaljačica, bolonde, plivarice. Evo, jedan senker, imam tu vrški ovamo što mi ne stoji u vodi, treba se i pobositi. E, imam nešto mali vodi zabodeno. Znaš, nisu prave prolesne vode. A ti što su mi, šta ja znam, plivajući alat, pretežno. Zapostavljene su mi ono vreme, ovo su plivajući, bolondi, plivarice i šta ja znam, što taram podnu i odgore mreža. Đoko, ne smiješ to raditi, ma majko mi, ja mislim, tako, Đoko, Đole. Šta radiš od sebe? Ajde, Đole, vozim. Đoko, s kim, kome ja govorim, je li to lepo? Jesi ti razuman kjer? Đoko, jesi ti razuman kjer? A što to radiš? A zašto mu napadaš mikrofon? Nemoj sad se praviš lud. Hoću lepo da se ponašaš. Ajde, idi pored njega. Hoću da pozdraviš Boru. To je naš gost. Ide ga po... Ajde. Ajmo, ajde pored njega. Ajmo, Đole. Ajde, ajde, Đole. Ajde, Đole. Nemoj više mikrofon da skačeš, nije ljudski. To nije kulturno. Anike reći. Nike reći. Ima da poštuješ i da priznaješ goste i prijatelje. I gotovo.